опет застрашујућа, јер у смислу тога што ви, што тамо људи траже и што узимају, јер ако се узме из угла колико времена тамо троше, рецимо, најпосећени New York Times има 8 минута просечну посеченост дневно на порталу. Ми имамо 10 минута, не зато што смо болји од New York Times, него што немамо конкуренцију и што овај, а рецимо Курир овде и Блиц имају по 3 минута. Или обично се и тако креће овај у свету 3 до 4 минуте просечно, толико један konzument, jedan posjetilac potroši na jednom portalu. Što vi možete da, što može neko da vidi ili da pročita za 3 minuta ili 4 minuta ili 5 minuta, tako da je i to pitanje koje otvara